Κουρικοκού! Dobre jutro, Femima! Γεια σα, Γκυστάρκο, βασικό μου κλασίπετα! Μίλην, να η ομιλιένη λιτάνιε, Μίλην Ρότζεντα. Μάμα, τα δει πρόσφα κότινα. Ναι, δούσο, πρόσφα ο γετέκ γεταντάν. Jednostavno, ne možete ga dočekati od sutra. Da li ćete nas poletiti? Božićno jutro je bilo puno iznenađenja. Neka su bila prijatna, a neka baš i ne. Ko je smislio da Božić bude u ovom... ...vremenske zone. Tako je, na primjer, u Tokiju čak 7 sati više nego kod nas, što znači da je Japancima dan počeo čak 7 sati pre nego nama. Bili je me dušo. Dođi da poljubiš svoju tetku. Dođi, dragi moj, ispričaj mi sve o sebi. Da, ti... Ovaj, kako je u školi... A nije važno, pričat ćemo kasnije. Mila jedva čeka da vidi kakvo su joj to iznenađenje pripremili. Ovo je za tebe, Charlese. Srećan Božić, ovo je iz Pariza, znači iz Francuske. Tetki Agnes je bilo stalo do Bilija, baš koliko i njemu do njenih smešnih poklona. A onda je spazio nešto. Šta je to? Pogledaj napolju. Da li je moguće? Svi su zaboravili Milin rođendan. A toliko ga je čekalo. Ljubav na prvi liz. Da, vidimo. Zove se Anabela. Brini u njoj. Volite deda Mraz. Konačno. Došao je i taj dan. Ti mu kravu za Božić? Ne, deda Mraz je. Učiš ga da veruje u te maštarije? Neće mu škoditi. Posle onoga što je prošao. Tačno. Farma ga stalno podsjeća na onaj... Uloge tumačeri. Mila Kinđić, Jovana Kojčinović, Bojan Serafimović i Zoran Stojić. Agnes. Bili je potrčao za Anabelom u stalu bez ikakvog razmišljenja. Kada je shvatio gde je, premro je od straha. Obrada i distribucija Continental Film. Nastavni! Samo sam rekla nastravlje. I pustila mačku iz džaka. Ne mogu da palevrujem. Deda Mraz će biti ljut. Ovo je loše, vrlo loše. Gde je William? U opasnoj štali, zar ne? Ne? Pazite, dolaze, ne smiju da nas čuju. Bili, jesi li dobro? Ne možeš tako da podišeš dete. Nemoj pred njim, Agnes. Dobro, hajdem u kuću dok me ne okuže ove smrtljive životinje. Nisam ja. Fuje. O, kakav užas. Ne stoj tamo. Dolazi Magnes. Jesi li dobro? Zaslužila je ovako nešto. Ovo je odvratno. Čuo sam to. Stanite, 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 stanite. Smirite se malo. Tačno je da ne smemo da govorimo pred ljudima. Ali sve će biti u redu ako oni ne saznaju. A Bili, nikome neće reći. Ili možda grešim, a? Da, nikome neće reći. Jer ne, Bili, nećeš, a? Anabela, dušo, znaš, Bili ne može da govori.
Samuelo, a? Mi je i Steven Akio, od učastju oba kuća. Preći ću na stvar. Brinem za Williamovu dobrobit. Billyu je ovdje dobro, Agnes. Uspavana lepotica, crtani film od 29. maja, samo na B92. Zbog Williama. Šta će biti sa tim ubogim, jadnim detetom? Odlično urađeno. Sada nam ne mogu pobeći. Ući ćemo na sorta vrata i zanadit ćemo čerilu povrlicu. Ti zaista veruješ u to? Nikada nisam čula ništa gluplje. Nečaku ne treba krava nego lekar. Doktor Hejvor je rekao da je nemoćan. Hejvor, dečaku treba pravi lekar, a ne veterinar koji leči i svinje i ljude. O, naravno. Naravno. Ti si se trudio, a ja ću mu pružiti najbolje što može da se kupi. Zašto sad, Agnes? Kada si mogla, nisi ga htjela. Predomislila sam se. Biću mu savršen. Savršena majka. Williamu će biti bolje sa mnom u gradu. Odgovor je ne. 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 Nećeš dobiti Billya. To ćemo još vidjeti. Nisam rekla posljednju reč. Angažovala sam advokate. Nismo hteli da čujemo ni njenu prvu reč, ali bismo se radovali posljednjoj. Ili možda grešimo? Učite načini. Bjela Petejković, Tatjana Stanković, Nebojša Borović, Goran Petković. Prevod Predrag Kovačević. Majstor tona Nebojša Borović. Obrada Dexin Film. Damom.